Ćao, gledajte još jedan šik trik. Pre 2 dana shopping centar Ušće proslavio je svoj 2. rođendan. Stoga, ceo mesec april biće mesec pun iznenađenja, popusta i specijalnih akcija. Ušće shopping centar nas je inspirisalo svojim putovanjima koje poklanja, da naše gosta modela pripremimo da što brže i lagodnije stigne gde god je zamislio. Naš gost model Nikola je popunio već svoj kupon. Ukoliko ste vi zainteresovani, dođite do shopping centra Ušće. Nikola, da li si spreman za akciju? Uvek. Springfield ima potpuno casual garderobu. Idealno za putovanje. Ono prvo što ćemo izabrati u Springfieldu je džins, ima raznih stvari. Ako se slaže s ovim džinsom, mogli bi da ga probamo. Uz taj svetli džins, mislim da bi se ova vojnička slim fit košulja dobro uklopila. Ja sam za tebe pronašla jednu torbu, sportsku, praktičnu. Stavljamo mu kačket i dajemo mu sve stvari da probamo. Požuri na probu. I gost je tu. Jel si spreman za put? Ja se osjećam kometno ovome, dokumenta su mi pri ruci u torbici. Možemo da idemo na put. Evo nas u Eku, ja sam se opredelio za ove patike od teleće kože, jako su udobne. To ti kažem iz ličnog iskustva, a pored toga su i moderne. Ja sam pronašla tipičan sportski model koji je idealan za rekreativno trčanje. Opredelit ćemo se onda za oba para, jel da? Oba para, definitivno. Nikola, mislim da smo zaboravili nešto, najbitniji detalj. Gde će sve te kese da spakuješ i stvari za put? Šta nam fali? Torba? Kofer. Idemo. Hej, društvo, ja mislim da ste potrefili najidealniji kofer. Može sve da stane u njega, tako da je kupljen i idemo odmah na putovanje. Tri u jedan. Jeste. Shower gel, aftershave balzam i parfem. Idealan je za putovanja, malih dimenzija. Pa niđe da ti nije malo veliki taj kompjuter za put. Mi smo našli savršenu igračkicu za tebe. Mislim da smo se složili, da su reči suvišne. I ovo je bio još jedan šik trik. Kao što možete da primetite, naš gost model je potpuno spreman za putovanje. Nagradna igra Ušće još uvek traje. Ukoliko želite i vi da otputujete negde, dođite u Ušće. Nikola, mislim da je suvišno da te pitam da li si ti zadovoljan. Zadovoljan sam, hvala vam na svemu. Izvoli poklone. Ja imam još jedno iznenađenje. U aprilskom broju našeg omiljenog magazina Gracija postoji dodatak Gracija Men, koji će ti biti ovako idealan sad za listanje u avionu, recimo. Hvala. Here I come, here I go.